ostavi upaljeno svetlo. Mala princeza je volela da sluša priče pred spavanje, ali nije volela mrak. Hoću da svetlo ostane upaljeno, reče ona. Zašto? Upita je tata. Jer u mraku ima duhova, kaza ona. I verovatno su ispod kreveta. Ne budi blesava, duhovi ne postoje, kaza tata. I nema ničega ispod kreveta. Ne budi šašava, duhovi ne postoje, kaza admiral. A i da postoje, general bi se pozabavio sa njima. Ne budi luckasta, duhovi ne postoje, reče je doktorka. A i da postoje, sve što treba da uradiš je da izduvaš nosić. Kako god, želim da mi je upaljeno svetlo, reče mala princeza. Zašto? Upita je služavka. Pogledaj, Gilbert se ne boji mraka. Ne plašim se toliko mraka koliko se plašim duhova, kaza mala princeza. Ne budi šašava, duhovi ne postoje, reče služavka. A i da postoje, mora da su veoma mali jer ja do sada nisam videla ni jednoga. Da, Gilberte, duhovi su verovatno veoma mali, reče mala princeza. Pa moramo paziti da ih ne nagazimo. Mirno spavaj i slatko sanjaj, kaza služavka i ugasi svetlo. Kladim se da se i duhovi plaše mraka takođe, pomisli mala princeza. Povika mala princeza. To baš zvuči kao neki duh. Povika duh. To baš zvuči kao neka mala devojčica. Mala princeza se sakri ispod kreveta, a i duh učini isto. Povika mala princeza. Reče mali duh. I odjuri u potkrovlje dvorca gde je živeo. Mama, mama, video sam malu devojčicu. Ne budi blesav, kaza mu mama. Male devojčice ne postoje. Želim da mi je svetlo stalno upaljeno. Za svaki slučaj. Kaza mali duh.